U Ukrajini i ekonomski rat Zapada i Rusije prelama se najviše preko ruskih energenata, koji su Evropi neophodni, baš kao i što je Rusiji neophodan evropski novac. Gorivo poskupljuje svuda, kod nas litar dizela od danas košta skoro 200 dinara. Raste pritisak i da se Srbija priključi nekom vidu sankcija protiv Rusije, nezvanično se pominje i da ruskim kompanijama u Srbiji možda neće biti dozvoljen promet sa Evropom. Po tim se pre svega misli na naftnu industriju Srbije u većinskom vlasništvu ruskog Gazproma. Ali da li je realno da pod pritiskom Zapada na Srbiju Rusi zaista izgube većinski paket u srpskom energetskom monopolu? Jasmina Dobrilović. Drugi mesec rata u Ukrajini ne prestaje da nanosi posledice. I dok u Evropskoj uniji radi na petom paketu sankcija Rusiji, razjašnjenja kako će mere iz prethodnog uticati na poslovanje naftne industrije Srbije još nema. Za sada znamo da pregovori između Evropske unije i Srbije po tom pitanju još traju. Uprkos najavi predsednika Aleksandra Vučića da će pronaći rešenje u narednih 48 sati, ni posle više od 7 dana nije poznato da li će i na koji način NIS osetiti sankcije Evropske unije prema Rusiji. Možemo reći da je naša situacija prilično kompleksna i verovatno će se tek saznati gde se nalazimo nakon izbora. Najpre će to zavisiti od Evropske unije, odnosno njihove spremnosti da nas ili priteraju uza zid ili da naprave izuzeta kao što su na kraju krajeva napravili za sopstvene kompanije da mogu da normalno posluju. Mislim da bi to bio najbolji scenario za nas da NIS nastavi normalno da posluje i da jednostavno nema problema s obzirom da je ruska državna kompanija većinski vlasnik. U celoj stvari ima nekoliko scenarija. Najgore je da se NIS-u onemogući poslovanje. Ne samo da se onemogući snabdevanje sirovom naftom, nego da se onemoguće i dalja ulaganja preko nabavke opreme iz inostranstva, dobijanje raznih licenci i slično. Kada bi došlo do nekog preslagivanja geopolitike na Balkanu, možda bismo mogli biti svedoci da Gazprom preproda kompaniju nekoj zapadnoj energetskoj kompaniji, mada mislim da je taj scenarij malo verovatan. A onaj scenarij koji po nas najgori jeste da u suštini Evropska unija nas pritera da NIS ne može da radi, a da recimo Rusi ne budu spremni da prodaju tu kompaniju, što je sasvim njihovo legitimno pravo. Za Srbiju bi najbolji scenario bio da Evropska unija omogući normalno poslovanje Gazproma. Sve zemlje Evropske unije još uvek nisu rešile da odustanu od ruske nafte i gasa i štite svoje interese, ali nažalost mi nismo u takvoj poziciji, jednostavno smo zavisnici od njih, okruženi smo zemljama Evropske unije, pa čak i ako nam se progleda kroz prste da možemo da kupujemo na drugi način sirovu naftu, poslovanje kompanije u velikoj meri bi bilo otežano i jednostavno ne bi mogla da funkcioniše kao što to sada radi. A sada i Evropska unija snažnije nego ikad očekuje od Srbije da okrene leđa Rusiji. To se vidi kroz tri vrste pritiska. Prvi je svakako politički, kojim se očekuje da se u potpunosti usaglasi sa spoljnom politikom Evropske unije. Dalje, traži se da Srbija uvede ekonomske sankcije i da se dođe do energetske diversifikacije, a osim toga očekivanja idu i u smeru da Rusija umanji svoje prisustvo i u drugim oblastima u Srbiji. Sve ono što Evropska unija usvaja, teži će se dakle da i Srbija to isprati. Do sada su imali 4 paketa sankcija političkih i ekonomskih. Mi do sada se nismo saglasili dakle ni sa jednim paketom, ali jesmo imali pojedinačne pomake, uključujući i glasanje za dve rezolucije u Ujedinjenim nacijama. Tako da za sada mislim da smo zadovoljili najminimalnije zahteve Evropske unije, što je kupilo dodatno vreme, dakle, do izbora. Međutim, ukoliko dođe do eskalacije sukoba, do većih sankcija, do većeg broja paketa sankcija protiv Rusije, definitivno će se, dakle, umanjiti i naš manevarski prostor, a uvećati očekivanja Evropske unije, dakle, da uvedemo te sankcije. Vidjet ćemo kako će Evropska unija gledati na odluke iz Beograda i kako će i u kojoj meri bodovati usaglašavanje sa njihovom spoljnom politikom. A svi pritisci da Srbija preko noći uvede sve sankcije zapravo govore o tome koliko se situacija zaoštrila, da se svet sve više polarizuje i da se svodi na stvar na crno i belo. A u našem kontekstu vidimo da to nije uvek slučaj, s obzirom da smo u potpunosti zavisni od energenata iz Rusije, a naravno tu je i ključno i još bitnije pitanje, to je njihovo pravo veta u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija.
Možda situacija za Srbiju i nije tako loša. Sve zavisi u kom pravcu će nova vlast voditi dalju spoljnu politiku. Možda će Srbija biti u situaciji da diktira pravila prema Evropskoj uniji u smislu zahtevanja većih paketa pomoći. Za sad, samo mali signali pokazuju da je moguće okretanje leđa Rusiji, ali nije zgodno pre izbora 3. aprila. Jasmina Dobrilović, Newsmax Adria.